Ćao ljudi, ovu nedjelju slavim svoj 13. rođendan. Biće DJ, grickalice, sokova, sve će biti, svi ste pozvani. Ja dolazim, biće vatreno. Biće friško. I mi dolazimo, jedno čekamo. Vodik, prva na listi, prva na zabavi. Sretan rođendan, Ugljik. Jedva čekam upoznati ostale. Sretan rođendan. Hvala. To je Heli, ona je povučena. Uvijek je sama. O, ja mislim da je to Dušik. Ona inače kasni. Pričekaj ovdje. Otvorit ću vrata i vas dvoje možete se malo popričati. Dušik, drago mi je što si došao. Hajde, uđi. Ugljik. Sretan ti rođendan, Ugljik. Evo poklona. Bilo bi bolje da imaš lift. Bome su te stepenice umorile, ali ja sam na prvom katu. Jesi možda otišao na krivi kat prije ovoga? Nisam. Ima nasume, teže mi je se penjati stepenicama. Ajme, da, zaboravila sam. Oprosti. Izađi malo na balkon i uhvati zraka. Sve pet, ponio sam ih alator. Bok Ugljik, sretan rođendan. Nemoj da bude zagušljivo. Zabavite se i opustite. Donijeli smo ti poklon, izvoli. O, stvarno niste trebali, ali hvala vam na dolasku na moj party. Jeste li upoznali Vodika? Bok, mi smo Kai i Kleo, Kisik. Mi smo blizanci koji vole modu i provodili vrijeme s našim prijateljima. Bok, ja sam Vodik. Drago mi je što sam te upoznala. Smatram da ćete se dobro slagati. Sigurno uzet ćemo nešto za piće. Vidimo se kasnije. Kisik je tako popularan, ne mogu ih se zasjetiti. Sigurna sam da ćemo napraviti veliki pljusak zajedno. Bog, sretan rođendan, Ugljik. Bog, hvala. Flor, ovo je Vodik. Vodik, ovo je Flor. OMG, Bog, kako si? Želiš da budemo prijatelji? Činiš se cool. U koju školu ideš? Koji ti je Instagram? Imaš li Snap? Možemo li biti prijatelji? Molim te. Uglavnom, možeš ući. Poklon ostavi na stolu. Ima hrane. Vidimo se kasnije. To je bila Flor. Želi biti svačiji prijatelj. Ali pazi se, malo je eksplozivna. Bog, uđi unutra. Jesi li već upoznao Vodika? Ne. Ok, onda, ovo je Vodik. Ona je jako dobra. Bok, ja sam Fosfor. Bok Fosforus, bilo mi je drago. Fosforus, može li zapaliti jednu svijeću? Može. To je bio Fosforus. Budi oprezna oko njega. Kad se on naljuti, može zapaliti neke stvari. Ok. Ajmo prvo svi zajedno zaigrati igru Una. Netko nedostaje. Osoba koja je došla nakon mene. Tko je to bio? Vidjela sam Heli kako ide u sobu nakon što je došla na party. Ok, idem po nju. Hej, mi svi idemo igrat Uno. Dođi s nama. Preglasno je tamo, preglasno je. Kako možemo pomoći? Mora biti tiše. I ne ta glazba, nešto tiše. Ok, nema problema, stavit ćemo nešto tiše. Tko sad nedostaje? Šta ovo smrdi? Fosfor!